Kaži mi, Imro, da se mama malo opustila sad kad si ušao u polufinale. E, pa jeste, jeste, jeste. Bila je u grču, ali sada je skroz cool. Sad je oduševljena, ne možda da. Sad bi se slikala. Čak će da glasa, ne bi se slikala i dalje. To ako budem u finalu, onda će mama da se slika. Ali... Znači da pozovemo gledalce da glasaju kako bismo upoznali Stefanovu mamu. Pusti mu matricu da čuje, delaj malo sa njim. Mlad momak, u najboljim godinama, obožavaju ga devojčice. Četiri plesačice ćeš da mu daš. Više. Imaće malo preuređenu scenu, da se on i devojka osjećaju udobno. Jedna, ali bre. Više. A, oni devojke, a u red, red. Ne znam, šta ti ciljaš? Ovo je scenski nastup. Obožavam s njim da radim. Zato što on toliko sve sluša, ima neki manir, pa je to tako bilo smešno, ja sam to ispravljala. On je govorio C umesto T. Međutim, on je sad to ispravio... Ne razumem, tesarica. Tesarita. Ne. To je samo kad naglašava, kad je T u reči prvo slovo. A, ti misliš C? Pa onda ga onako nagleda C, C. I onda sam ja to malo... Ti si mi u krv. Da. Ti si mi u krv. Ti si mi u krv. Zatim Stefan, mladi zavodnik. Pa Stefan će sigurno biti ljubimac ženskog dela publike. On je dosta komunikativan sa publikom, dosta vrši dobru interakciju sa gledalištem, njegovom pevanju. Zaista mislim da ceo taj spoj njegove tačke i njegove energije mislim da će dati dobar rezultat. Stefane, kaži ti, molim te, koja je tvoja numera koju si izabrao za polufinale? Za polufinale? Numera koju sam izabrao za polufinale je Fit. Fit? Grupa Fit. Aha, a to je Fit, pošto sam smršao, pa sam sada Fit. Razumem, i to će biti Fit, šalim. Fit, zaboravit ću sve. Lepo, jesi zadovoljan svojim dosadašnjim nastupom? Da li si spreman da izađeš na polufinale? Spreman sam da izađem, zadovoljan sam. Imam još malo vremena da to bude još bolje. Sam si na bini ili imaš neke devojke koje će ti pomagati? Ne. Rešio sam da ovog puta ne budem sam, tako da imaću podršku lepih devojaka. Zadnji put, uste sam ti ljubio. Hvala mnogo, Stefane. Nema za čemu. Bilo mi je zadovoljstvo kao i obično. Ne treba novo. Oboje, treba ja. Doviđenja. Doviđenja.